majica. Dugačka mi nešto bila kod njega, ja pitam Đorđe, ona je ovo tvoja majica, kažem, nije moja, ako ti kažem, smorit ćeš. Rekao, znam, samo da kad sam uzela, rekao, ali mislila sam, rekao, je tvoja, pošto je velika nešto. Evo je Jelan. Ide po kuhaljenicu. Meni je ovo najudobnije da nosim pamuk. Dobro je ova haljina, ovo. Ovo mi se iđe, to je moj fazon. Isto Filipu? A to Filipu, a da. Ona mi je glavni stilista. Jogu. Ha? Da je Zorana. Ne znam. Mi se šešala? Ja bi još šešala. Ja bi se šešala, da bi što kraće to bolje. A ne, sad bi opet malo, na, sad bi, sad me drma, sad mi se menja, no, stop, sad više ne znam ništa. Ja bi to skoro. Ja, razmišljam svaki dan o rođendanu, još 18 dana do 18. Aaaa, sweet. Dobit ću čokoladu. Da li će mi Milici Željko kupiti nešto? Pomogli mi samo, ipak je 18. Nama ne moraju dati, nama je. Posle 18. bi se... Fake. Fake. I 21. I 21. 21. da, da možeš da piješ. U Abu Dhabiju da 21. možeš da uđeš u klub. Što? I svi provaravaju ličnu kartu, ne možeš da uđeš u klub ako ne možeš 21 godinu. Majke ti, baš provaravaju. Mene uvek tražim, ja imam 29 godina, tražim. Nema veze kako izgledaš, traže da imaš kod sebe. Jer ako njima uđe policija, ti nemaš kod sebe ličnu kartu. Stvarno? I pritom ti kad ti gledaju ličnu kartu, provaravaju kod ličnu kartu.